Da li da te predstavim kao kompozitora, glumca, muzičara, producenta, tekstopisca? Kulturno-tekstopisca. Da, da, da. U suštini, ja stvarno sve to radim, ali se osjećam najviše i kada me neko pita šta je moja prava ljubav, to je muzika, kompozicija i sebe najviše osjećam kompozitorom. Mada jeste, ja jesam i dečji edukator i to mi je izuzetno bitno u životu. I radimo i mnogo i scenarija i stvarno baš dosta široko pišem i predstave, ne samo ja, nego cela ekipa, jel da, i sve. Ali da kažemo kompozitor, recimo... Muzika je, muzika, da. Muzika, da, muzika da. Je nešto što je moje, da. Kako ste si dobio nadimak Gonza? Ta priča je vrlo jednostavna. Zapravo to bio nadimak za mog brata koji je neki drugar predložio onako usput. Zbog naših noseva, jel da, koji su ovako malo kukasti. Međutim, to nije prošlo kod njega. Onda sam ja bio mali Gonzo, na kraju sam ostao Gonzo, počeo se da radim sa decom. I ostao sam Gonzo. I zato te ljudi zapravo i zna, ako kažem Aleksandar Balaš, ok, ali ako kažem Gonzo, to je da, to. Da, ja se tako i predstavljam sada kada nešto, negde je potpis neki nešto, uvek je Aleksandar Balaš Gonzo, ako iza nekog dela nešto, da. Sve je zapravo počelo jako neobično. Nevena i ja, 89. godine smo se upoznali, zaljubili, jel da, ušli u neku vezu, počeli da zajedno pevamo. Onda je ona te godine, odmah, to je sledeće godine, 90. godine, me pozvala u pozorište Dečije Palčić, u kome je ona već uveliko glumila, to je književna omladina Novog Sada, gde je i Nataša svakako već bila. I ja sam kao nov tada došao tamo, uklopio se super sa njima, počeo znači, da se bavim... Znači da učiniš devojci, jel? Ovaj da... da, da, da. Ali sam je postao šef za dva meseca, tako da, da, da. Ne znam da se pokajala zbog toga. Da, da, ne znam, moramo nju pitati, da. Znači, to je mesto okupljanja. Jeste, književna omladina Novog Sada, pozorište Palčić. Bilo je nešto zapravo nalik i ovome što mi danas radimo i nešto što je zaista strašno uticalo na nas. To pozorište književna omladina Novog Sada vodio Luka Kecman, tada bilo je mnogo mladih. I zaista smo radili onako srčano, sa strašću, predano, učili glumu i radili te dečije predstave. Mm-hmm. I pisali, ja sam tada počeo da komponujem za decu, zapravo sam počeo mnogo ranije, ali tada smo prvi put snimali nešto u studiju, tada je nastao prvi album, Ljubav još svetom vlada, pozorišta Palčić. Kreativan, šaljiv, neozbiljan, ali u onom dobrom smislu, veseo. Nepredvidiv i uvek nalazi rešenje za sve. Ovaj život kod kuće nam se često prepliće, jer mi i glumimo zajedno, i pevamo zajedno, i kuvamo zajedno, i smišljamo zajedno, tako da je 24 časa svega. Svi imamo plan A i plan B u životu. Kada si mlad, kada si mali, imaš plan A i ti želiš da budeš kosmonaut, da budeš pilot, da budeš pevač, glumac i tako dalje. Međutim, strašno malo ljudi uspe da izgura tu priču i nekako sve to polako pređe u plan B. Samelje ga život, krene drugim putem, odustane negde gde nije trebao, napravi neke kompromise koji mu ne deluju tog momenta možda nešto jako veliko i bitno, ali sve te stvari su poluge koje povlače dalje tvoj život, u kom će smeru ići i kako ćeš ti funkcionisati. A vi ste nastavili da ste igrate. Zapravo, rekao si da pored ovo... Krenuli smo od glume, ali rekao si muzika je ranije. A kad je zapravo onda muzika ušla u tvoj život? Muzika je u moj život ušla kada sam imao 7-8 godina. Tada smo dobili prvu gitaru od tatinog prijatelja iz vojske, kako je to nekada bilo, koji se zvao Zvonko, Čika Zvonko. I onda smo brat i ja svirali gitaru malo po malo, s tim što to nije bilo kao danas, nego čuješ pesmu na ulici, neko svira, onda trčiš kući brzo ti da skineš te akorde kako to ide. Što je bilo kreativnije nego danas. Danas imaš sve na YouTube pa možeš da skidaš. I onda sam počeo da komponujem, da sviram, onda je došlo, prvi put sam došao u dodir sa Zmajevim dečijim igrama kao malo mladi kompozitor u vreme Stare Jugoslavije, sam komponovao i tada sam imao tu sreću da imam dva puta najuspešnije kompozicije u Staroj Jugoslaviji, znači Kljovine stihove. Ono što je možda zanimljivo, to je da je recimo jedna od tih pesama, Materina Maza pesma, Čika Jove Zmaja, koja je dan snimljena tek pre neki 10 godina zapravo sa Horom Zvončić koji sam snimio kod nas u studiju. I ona je stvarno dosta popularna, mislim da je stvarno gde god pevamo svi je znaju, ima veliku gledanost na YouTube, milionsku, tako da, eto, neobična priča malo. Taj neki lični motiv koji se desio meni, zapravo shvatio sam da moraš da si igraš non stop i da moraš da budeš slobodan, da nema pogrešnog. To je ono što učimo danas decu.
greške su tu da bi se čovek učio. Često kada nešto radiš, treba da probaš sve opcije da bi prosto eliminisao one opcije koje ne funkcionišu. Ako ih ne pokušaš, nećeš ni znati da možda u tom smeru ne treba da ideš. Tako da komponovati za decu za mene je lako, treba se igrati, treba biti maksimalno opušten i biti van klišeja. Jer ono što decu krasi, to je da oni jesu van klišeja dok ih mi i ovaj život ne uvučemo u neke standarde i onaj ko se odupre tome. I u kalupe, što je najgore. I u kalupe, jeste, što se najčešće dešava. Znači, igrati se samo i uživati i lako je komponovati za decu. Ti si to vrlo uspešno sproveo i u timu sa kojim radiš, jer to je taj trojac Nevena, Nataša i Aleksandar, koji pravi čaroliju sve ove godine. Dobar dan. Da, dakle, ja sam kuma. Kuma sam i Neven i Gonzo. Zapravo, evo, osvrnut ću se malo privatno i na taj moment kada su trebali da se venčaju. Bilo je vrlo neizvesno da li da budem njemu kum ili kuma, ali je bilo logično naravno da budem kuma jer smo se nas dve upoznale mnogo pre njih dvoje. To beše davno 87. kada smo obe bile članice minijaturnog pozorišta Palčić. Tu su naši prvi koraci, tu smo učile glumu. A dve godine kasnije stiže i Gonzo u naš život i od tada se ne razdvajamo svo troje na svim nivoima. Privatno, poslovno i tako dalje. Moja zaduženja u čaroliji, pa ajde ovako, mislim svako ima taj neki svoj segment. Gonzo je kompozitor, Nevena radi kostime, scenografiju. Ja sam menadžer, tako da kažem. Ja govaram, pregovaram i tako dalje. A ovaj, svi zajedno pišemo predstave. I drugi deo je ono što radimo, uglavnom sad Gonzo i ja i Nevena nam se pridružuje u svom segmentu posla, a to je škola Čarolija, odnosno udruženje Kreativni studio Čarolija, gde već sada, pa 12 i po godina, radimo u dramsko-pedagoškom smislu sa decom od 7 do 18 godina, a evo sad nam se pridružiše i matori. Želimo da pružimo naš doprinos u ovom svetu, da pružimo nešto bolje, da damo svaka ta duša jedna, svako to dete, veliko ili malo, živeće neki svoj život. I ja sam shvatio život, i ne samo ja, nego svi mi ovako. Ako mi postojimo danas tu i ako generacije iza nas ne budu bolje od nas, računujući na našu decu, mi smo manuli. Tu nešto nije u redu. Pogotovo danas, kada se dešava jedan veliki skok, mi smo svedoci nečega što neko živi u vreme rata. Neko je, dobro i mi smo, vreme bombardovanja, neko je baš on drugi svetski rat i tako dalje. Neki mnogo drugačijim, na neki način težim situacijama. Ali sada se dešava nešto što mogu da primiti jer smo u direktnom kontaktu sa decom konstantno, a to je ta razlika u generacijama koja je donedavno bila naši roditelji i mi jedna generacija, pa nerazumevanje, jao, kakva je to muzika, jao, što misliš, kako se oblače. Danas je to napravilo skok od neke, recimo, tri generacije. Zato je jedno veliko nerazumevanje roditelja i dece. To se jako oseti. Naš cilj, ono što želimo, što si pitala, jeste da svako to dete bude apsolutno potpuno svesno sebe, da zna da se izrazi u životu, da može da bude sretno. Jer ja nekako osjećam da ako su oni sretni i mi živimo kroz njih, ta neka sreća, radost, unutarnji mir, zadovoljstvo, mislim da je nešto najvažnije za čoveka. Znaš, često kažu kao sve će biti u redu. Onako ja sam razmišljao ranije kako će sve biti u redu. Ne budu uvek sve u redu. Međutim, onda sam shvatio da je zapravo ta rečenica znači kako se ti osjećaš izunutra. U stvari u prihvatanju, u stvari da neke neizbežne stvari moramo prihvatiti, jer dok god si u nekom sukubu sa svim tim, ti si u sukubu i sa samim sobom u stvari. Svake noći tata bez predaha i sna jedva se nazire od zvezdanog praha. Oni su nas samo, su nam prikazali kao šta su opcije. Ne bukvalno, ali kao kroz život jednostavno su nam pokazali šta sve možemo i dopustili nam da radimo i da budemo šta hoćemo. I nekako sam prirodno krenuo tim putem muzike i naravno su oni tu bili da me usmere, jer oni su muzičari, ali nekako sve se prirodno desilo i za slikarstvo nekako. Kao kažem, kad sam krenuo da upisujem tu srednju školu, uvek je to bilo puno podrške i nekako nije bilo uopšte pitanje šta ću, gde ću da nešto pitam. Uvek je sve bilo dozvoljeno i kao god ja želim
i znam da, to jest dok sam bio manji sam mislio da je to tako funkcionišu porodice i onda kada sam odrastao, prošao kroz srednju školu, kroz osnovnu, kroz akademiju, neko sam upoznavao ljude i slušao životne priče i shvatio da su ovakvi roditelji jako retki i tako da jako sam zahvalan tome. Da li si uspeo i tako subjektivno, objektivno kao roditelj da to prenesu svoje dece, svojim sinovima? Jesam, i Nevena i ja, zajedno smo to uradili i to smatram nekako svojim najvećim dostignućem i to stvara moj lični osjećaj vrednosti. Zato što su obojica, stvarno sam ponosan i Nevena i ja na oba sina, obojica se bave muzikom, ne zbog toga što se bave muzikom, već zato što su jedni svesni, mladi, kvalitetni, dobri ljudi sa tim osjećajem da i žele da pomognu uvek nekome, da su uvek tu, da ne misle samo o sebi, prosto imaju jednu širinu koja je recimo možda meni falila kad sam bio mali. I upravo na tome smo i radili, da oni to nekako steknu i sad su oni naši, da kažem, prijatelji. Nije lako biti roditelj i mislim da je pravo roditeljstvo. Uvek postoje one kliše, recimo otac i sin uvek imaju neki konflikt. To kad gledaš kroz filmove, kroz priče, kroz život, vidiš da je to tako. I onda sam razmišljao zbog čega je to tako, šta onda sam shvatio da smo zapravo mi u klišeu, svi mi funkcionišemo po nekom modelu. Moj otac je bio jedna sjajna osoba, ja sam funkcionisao po njegovom modelu, ali sam ukapirao da neke stvari njih iritiraju jer ja nesvesno funkcionišem kao moj otac. I to svi mi radimo u stvari na neki način. Izaći iz tog klišeja i funkcionisati out of box, jel da mimo toga, tog šablona i tako dalje, prava je stvar. Zato roditelji propuštaju svoju decu, svoje divne mlade ljude, jer često ostaju samo roditelji. Mi smo nekako uspeli da napravimo tu opciju da postojimo i kao prijatelji. Kao dva bića se nalazimo i onda pričamo o svemu. I mislim da je to jedan veliki uspeh. I mogu reći da je, od kako sam osvestio taj moment, da ja funkcionišem po tom klišeu, mnogo se ja osjećam bolje, mnogo mi je bolje odnos sa decom. Još bolje. Mislim da je najbitnije samo da se konstantno stvara, da se iskazuje i da postoji ta neka sloboda koju smo Filip i ja dobili kao mali, da iako pogrešimo, da to sve može da se jednostavno, da se promeni, da se nauči bolje i da nije problem isprobati bilo šta, jer treba da budemo iskreni ka sebi i treba pre svega da negujemo sebe da bi mogli da stvaramo to što stvaramo. Kada je došao moment kompjutera i svega toga, nikada, nešto malo je Boško možda igrao te igrice, ali ja sam njima muziku i video montaže predstavio kao igru, gde mogu da stvore nešto zanimljivo i tako su krenuli. Ono što mi je recimo odličan kompliment, kada je Filip predno dve godine rekao, kaže, tata, hvala ti, onako nešto smo pričali, on tako zamišlja, kaže, hvala ti što mi ti nisi to sve radio, nego si mi pokazao i terao me da ja to sam uradim. Nikada ne bi znao sve ovo. Tako da je to možda neki ključ u svemu tome. Mnogo učimo, od vas mnogo uče oni od najmanjeg uzrasta, jer nekako kažem, opet ste ostali prepoznatljivi kao likovi deci. Da. Ali vi radite i sa srednjoškolcima u dramskim grupama, radite i sa odraslima. Ovo bi malo ispričaš odakle i otkud sad to, kada nekako sve vreme se vrtelo da ka najmlađima, jel? Ta ideja se dugo kuvala u našim glavama, međutim, posle korone i onog lockdowna i svega toga, zaista se sve promenilo mnogo. I tačno se osjetila jedna praznina i jedan zamor kod ljudi, gde smo shvatili da je sada možda pravi moment da napravimo to kako smo mi nazvali rastresiranje. To je program za odrasle koji imamo polaznike koji su recimo nekih 35 godina, pa čak stariji od mene neki, par godina. I ima nas trenutno desetak i to je jedna sjajna ekipa ljudi koji se ne bavi inače ovim stvarima u životu, ali su ovde u ovoj priči upravo ušli u tu neku čaroliju i to već traje dve godine, radimo dosta aktivno. Druženja, to je časovi rastresiranja su se pretvorili u jedno prijatno druženje ljudi koje sve zajedno spaja ljubav prema kreativnosti
i stvaranju nečega uopšte lepog. Sa njima radimo u studiju, radiodrame, radimo i naravno te časove gde se najviše opuštamo, gde radimo razne glumačke vežbe, improteatar mnogo koristimo. To je nešto što je popularno dosta u Sloveniji, u svetu. Zasniva se na improvizaciji. To su vežbe koje su improvizovane, gde publika svakako ima učešće, može da izabere žanr filma koji će gledati, može da izabere temu filma, može da izabere naslov filma i onda glumci moraju to da stvore bukvalno improvizovano na licu mesta, što uopšte nije lako, ali mnogo znači za samopouzdanje i neke klikere koji se dešavaju posle. Neke situacije u životu, tako je. I to i sami kažu, isto kao i kod dece. Trenutno radim na jednom jako lepom projektu. U pitanju je jedno udruženje koje se zove Azbukum i oni su jedna sjajna ekipa ljudi koja vrlo ozbiljno radi svoj posao. Oni rade na izdavanju trenutno udžbenika za decu u dijaspori i za decu kojima je srpski jezik strani jezik. Oni imaju online izdanje i imaju udžbenik koji se štampa. I moj zadatak u svemu tome, pošto imaju tekstove, kompozicije, tekstove pesama koji idu uz te lekcije, uz slike iz udžbenika, da iskomponujem te pesme, da uradim aranžmane i da nekako sve to upakujem tako da to bude jedna kompaktna celina. Desio se trenutak, tako čekali smo dugo na njega. U pitanju je stari bend, ono što kaže iz mladosti, stara ekipa, to su sve poznati muzičari, naši kvalitetni muzičari, iznad svega, Đule, Saša Čuklevski, Ševa, Dušan Ševarlić, Duca koji je vaš kolega sa radija, Kopriše, Vladimir Bubnjar, Lečić Igor, gitara i... Poznate to imena je, iz umetnosti, tako svako se ovo stakle. Ono što je zanimljivo da je svako zapravo, sem Đuleta koji je sjajan gitarista, je i muzički producent. Pa stvarno sam ponosan na sve što sam radio, zato što nikada kada smo radili ništa nije bilo odrađeno. Uvek smo se trudili da sve bude maksimalno najbolje što je moglo u tom trenutku. Ja dosta radim muziku i reklame, i muziku za predstave, muziku za film, dosta muzike radim za inostranstvo, bukvalno po celom svetu. I nekako sam u tome nekako najbolji sam u tome, jer sam najviše vremena zapravo i posvetio tome. Kada me pitaš na šta sam ponosan, stvarno sam ponosan na sve. Zadovoljan sam sa svim, u miru sam sa svim i sve što se radi mora da bude čarobno.